Beograđani, budite se uz najjači lokalni medij u Srbiji. I najpredivnije dame su u ovom trenutku tu oko mene. Hvala što imate poverenja u Studio B, a nadam se da će poverenje u život da vam probudi razgovor koji je pred nama. Znate ono kad kažu da to zlatno doba ili treće doba predstavlja teret za društvo, da predstavlja teret za one u kome su. Pa evo, prosudite sami za 15 minuta po završetku razgovora. Mnogo hvala svima što ste tu. Hoćemo redom. Hvala vam. Tu nam je Zorica Leskovac, ali ne dajte da vas njeno prezime dezavuiše. Vi ste Beograđanka? Jeste, iz Beograda, da. Narodnog fronta rođena. Na beogradskom ste mediju. Tu nam je Ilona Vučković, hvala na dolasku. Vesna Stipišić i Marija Stanojević, ona je radni terapeut i svedoči svakodnevno talentima koje moje gošće razvijaju u poslednjim godinama. Hvala svima što ste tu, dobrodošle. Hvala. Jeste li ustale misleći, Bože, evo još jednog dana, kako da ga provedemo, kako da ukrademo? Ne. To vreme koje nam je dato. Ne, mi ništa ne krademo. Ja ujutro kad ustanem, ja se razmišljam gde sve treba da idem. Ne da li treba da idem, nego gde sve treba da idem. A onda su to vežbe, teretana i ostalo. Pevanje, karaoke, gluma, svašta nešto. Tako da to ono što ste radili kad ste imali 20, 30 i 40 godina, radit ćete i u 60 godina. Tako da to nisu bitne te, kaže, koliko imaš godina. Što da napraviš paralelu, da li je primereno ono što ja radim u životu i šta vežbam i šta radim uopšte, da bi ti procenio da li to meni pristaje ili ne pristaje. Tako da sve to zavisi od nas sami. Ilona, dajte nam neku nadu. Za one koji su u nekim vitalnim životnim godinama, ako ta kategorija uopšte postoji, a koji su malodušni, koji su ljuti i ogorčeni, hoće li takvi biti i kad dočekaju penziju? Ako su ljuti u 30, to je sigurno će biti ljuti i u 80. Nema promene. Karakter, sa karakterom se rađa. Ako ste se rodili sa takvim karakterom, da uživate u tome svako jutro kad ustanete i kažete, ja što mi je lepo. A pogotovo sad. Ja sad ustanem i kažem, ja danas ništa ne moram. Ja danas ću da radim sve to što volim da radim. I kratak mi je dan. Ne, kakva dosada. Ali onaj kome je dosadno u 30. bit će dosadno i u 70. Uveravam vas. 9.30 je u ovom trenutku. Gde ćete sve danas? Danas ću da pravim kolače. Mojoj unuci, a ja imam i praunučad, mojoj unuci je rođendan. Pa ću da pravim danas krempite. I pripremit ću poklon. Svojim rukama? Naravno. Vesna, vi ste bili ekonomista u onom radnom delu, ako radi može da se nazove ono čega živimo. Radila non stop, i subote i nedelje. Poslije 15 godina sam radila u časopisu, bavili se propisima. Onda možete misliti kakav je to tempo bio. Ali sam uvijek nešto to svoje, umetničko pokušavala da u kontaktu sa ljudima provedem. E, onda kad sam došla u penziju, onda je došlo moje vreme da se bavim stvarima koje volim. I kako ste vi propisali sebi to? Kako? Znate kako, kad sam otišla u penziju, stariji sin mi je ovako rekao, mama, šta sada, sedimo i čekamo da umreš. I ja sam onako u momentu bila, pa ne, trebalo mi je možda par dana da se povratim od tog rada, ustajanja, trke se. I onda sam krenula da radim, da razmišljam šta je to što ja volim. I prva moja ljubav je slikarstvo, pa fotografija, pa gluma. A ja sam inače i baka, imam tri unuka. I onda sam se njima posvećivala jer nisam toliko vremena imala. Znate, roditelji nemaju vremena puno za svoju decu, ali morate naći to vreme. A zato sam prema unucima. Ja sad uživam, imam bebu od 8 meseci i to je divno. A onda nađem klub, ja sam vežbala Qigong sa Zoricom i Zorica me dovela u klub i mi smo krenule da pevamo u horu Zabranjeno starenje.
Marija nas vodi, zabranjeno starenje. Nama je zabranjeno, mi ne smemo da starimo. Da. I onda tu imate raznih aktivnosti. A šta je najvažnije tu? To je to druženje naše. Apsolutno. Kad dođemo, znate, ono, vi odradite slikanje, pevanje, se, a onda sednete, pijete kaficu i ćaskate. I vreme vam brzo proleti. Tako da svaki, ja svaki dan imam nešto kao da radim. I svako jutro ustajem bez ikakvih problema. Svaki dan je moj dan. Marija, okruženi ste najvitalnijim i najpozitivnijim, damama koje smo upoznale u ovom studiju. Verujem da je svaka od nas pet pogledala film Benjamin Button o gospodinu koji s vremenom postaje sve mlađi. Kako se vi nosite sa tolikim brojem godina koji... Mogu da vam kažem da... Bruji od vitaliteta. Verujte da prvo moram kažem da mi je posao jako pozitivan i inspirativan na prvo mesto, a drugo, naša ustanova Gerontološki centar Beograd je prosto obezbedila svim Beograđanima, to je pod pokroviteljstvom grada Beograda, da mogu u svakom momentu da rade na sebi i da učine nešto dobro za sebe u trećem životnom dobu. I mi, znači, imamo 28 klubova na teritoriji grada gde svako apsolutno može besplatno da pohađa kurseve, radionice, isto tako imamo i vežbe za najstarije sugrađane i to je dostupno svima i totalno je besplatno, tako da ne postoji ono kao jao ne mogu, jao nemam para, jao to stvarno je. Drugo, imamo zaposlene socijalne radnike i radne terapeute koji stvarno se trude da obezbede što kvalitetnije programe. Da napomenem, tu su i seniori volonteri koji isto tako uspešno sarađuju sa nama i tako da mislim da stvaramo jednu pozitivnu atmosferu. Mi u slici posmatramo ono o čemu rečima slušamo. Pre prošlog petka, ako se ne varam, je obeležena dijamantska svadba onih koji su krov našli na Bežanijskoj kosi. I je li ljubav takođe deo života koji je koji pripada mladima? Pa ljubav je pokretač svega. Znači, ljubav ne mora da bude samo prema suprotnom polu. Ljubav možda bude prema cveću, prema deci, prema životinjama. Ja sam baš onako zaluđena za životinje. Tako da ljubav te pokreće, ljubav prema sebi. Ja kad odem, kad odvežbam nešto, ja se zaista zahvalim sebi. Jer ja nisam ostala kod kuće da gledam televizor, što Mara kaže, ona nema televizor. Ja ga imam, ali ga ne palim često. Tako da ja radim na sebi. I to ne da bi mi neko rekao, još to lepo izgledaš. Ja hoću da ja sebi izgledam. A ja ako sebi izgledam lepo, koliko to ja mogu u ovim godinama, onda emitujem pozitivnu energiju. Ako sam nezadovoljna sa sobom, ja ću tako upućivati negativne misli. Jer tako? Tako da treba živeti i zaista živeti svaki trenutak. I kako reagujete kad sretnete ispisnicu na nekom od mesta u Beogradu i dok je vi pitate kako je, ona je već počela da sve dijagnoze koje su joj lekari našli predočava vama, žaleći se na bol svakog dela koje telo ima. Da li verujete da u našem klubu zaista nema razgovora o bolesti? Ali zaista, to je zabranjeno. To je zabranjeno. Nije zabranjeno. Čim nemate sagovornika u vašoj tematici, vašoj načinu razgovora, vi to odmah prekidate. To zaista. A ja se trudim koga god vidim samog tamo i kad dođe i sve, da mu učinim te trenutke u klubu zaista divnim. Jer on kad se vrati kući, ako živi sam, on ako ništa nije doživio u tom klubu, on će se vratiti i reći, o sledeći put ja neću da idem tamo. Ali ako on nešto doživi od dal do domaćstva, prvo ja moram da kažem za našu Maru. Ona je izuzetno skromna. Ali je najpozitivnija osoba u celom tom našem druženju. I ona je toliko divna, toliko ima razumevanja i toliko ima tolerancije prema svim članovima. Ona ne odvaja nikog, ona ne pokazuje simpatije prema nekoga. Ona je prema, evo sad, ona već tamo negoduje što ja pričam o tome, ali dobro, neće. Ali da znate da je ona predivna osoba. I na komplimente se treba navići, posebno kad su s pravom. Pa da, ali ona uvek pocrveni koji god kompliment, ali to nije kompliment, to je zaista istina. Tako da
Eto, mi živimo ne za trenutak, ne za... Mi živimo za sada. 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 A sada je, ono, prostire se kroz ceo naš život. Znate koliko desetina naših gledalaca u ovom trenutku razmišlja o čemu oni pričaju, ako ne pričaju o tome šta nam sve nedostaje? Pa verujem, ali stvarno to što su i Zorica rekla i Vesna je rekla, mi se ne sviđamo s takvim ljudima, jer u stvari oni neće s nama. Da, ne baš tako. Jeste prepozitivni za njih. Pa prepozitivni, ne, nećemo da pričamo o tome šta nas boli i šta će biti sutra. Mislimo šta će biti sutra, ali u pozitivnom smislu. Pominjali ste rođendan i rođendan podrazumeva neku vrstu preseka stanja onoga što je iza nas i nekih želja. Kad ste vi poželeli da u životu budete živi? Kako je to pitanje sad? Kad ste rešili da će život trajati onoliko koliko traje u punom sjaju i raskoši koji živa daje? Pa ja svaki dan živim taj život, današnji, ovog trenutka. Nisam ja rešila. Nije to pitanje odluke? To neko drugi reši. Neko će drugi to da odluči. Kad će biti kraj? Ali mora da dođe kraj. Neko ko se rodio mora jednom i da završi. Ali to ne treba nikoga da ni da plaši, ni da očajavamo. Radujemo se onome što imamo, a ne da budemo tužni zbog onoga što je. Zbog čega ste najsrećniji? Šta u vama budi najveću životnu radost? Pa, što sam zdrava na prvom mjestu, što imam svoju porodicu i što radim stvari koje volim. I ovaj to kad se probudim, sunce, divan dan, pada kiša, opet je divan dan. Jer kad je sunce, idete u prirodu, šetate, a kad pada kiša, onda sedite kod kuće ili čitate, ili nešto radite. Znate, kad kažu dosadno, meni je unak jednom rekao, kaže, bako, meni je dosadno. Ja sam rekla, jesi glup? On stopa me gleda. Samo glupim ljudima je dosadno. Pametnim nikada nije dosadno. Otišao je i krenuo da se igra. Eto, to je jedan mali ovako. Ljude mora nešto pokrenuti. A ko će vas pokrenuti ako se sami ne pokrenete? Znači, ono što vi volite, to ćete raditi. Naravno, ne sija sunce ovdje, bude tu i problema, ali brzo to prođe kroz glavu. Znate, ono, kao misli, došlo i otišlo. Ja inače se bavim i smeh i obom. I onda kad imate problem, pogledam ovako i nasmejem se. Jel mogu nešto da uradim? Ne mogu, ali mogu da se smejem. Naučite nas, kakva je to veština? Kada se nasmejemo? Kad god vam je teško, vi se nasmejite. Iz srca? Iz srca, naravno. Ne mora ni da vam priča neko vic, niti da nešto smešno se desi. Vi ćete sami se početi da smejete. Znate, mi imamo vežbe, ono, kad se tuširam, kaže, nemam vremena, imam. Kad se tuširam smešnom vodom, pa se smejem. Ili perem zube smešnom vodom, pa se smeje. Smejećete se onako kako vi, jer vi ste onda zdravi. Zdravi. I treba. Ljudi treba da izađu iz kuće. Treba da idu u prirodu. Da se druže sa... Ovde je divno organizovane su ovde naše vršnjaci. Znate, deca imaju svoj život, unuci imaju svoj, a mi imamo svoj. Evo, to je to. Dođemo u klub, pijemo kaficu, onda pevamo, slikamo, evo mi smo sad imali izložbu, imamo galeriju gde su ti naši radovi, ali nije to bitno kako vi to radite. Važno je da to izađe iz vas. To ono lepo i pozitivno. Ja ne znam da li mi nešto možemo u ovome svetu da promenimo. Možemo, samo sebe. I ako menjamo sebe, svaki dan, nama će uvek biti lepo. Predivno. Marija, za one kojima je podstrek ovaj razgovor, za one koji u sebi u ovom trenutku testiraju snagu da uđu u vaš krug,
u krug oni koji žive punim plućima. Kako do vas? Moram samo da kažem, ne treba im da skupljaju snagu, nego samo prosto da dođe, popijemo zajedno kafu. Mogu da se prijave, samo da napomenem da imamo različite besplatne kurseve i radionice, od slikanja, crtanja, tkanja, slikanja na staklu, slikanja na svirali, dekupaža, kubanske salse, zatim zumbe za seniore. Ovi mogu da se prijave na 0800 115 116. To je naš telefon našeg infocentra za starije. Ako koriste računar, samo uđu na naš sajt ugcb.rs i mogu da se obaveste o svemu što ih interesuje. Znači, imamo i kurseve fotografije, znači stvarno jednu široku paletu različitih aktivnosti, što aktivnosti, što kurseva. Tu su i naši socijalni radnici, radni terapeuti, tako da i ako imate neki problem i želite s nekim da popričate, to možete. Isto tako imamo i besplatne savete nutricionista i lekara u našem infocentru za starije. Tako da stvarno mislim da svako ko ima želju da izađe iz kući i da se druži i da učini prosto svoje neko zlatno doba boljim i lepšim, to može i postoji mogućnost. Za to ništa ne košta, samo dobra volja. Čuli smo da je smeh terapija, a je li i rad? Naravno da jeste, ali ne onaj rad pod pritiskom koji smo imali ceo život, mislim, ono kao radnik, nego prosto kada radite nešto što volite i nešto što vas ispunjava, to više nije rad, to je vaše uživanje. I onda u odnosu na to sve vam postaje drugačije, jer vi radite nešto što volite, ispunjeni ste i samim tim vama je dan ispunjen. Ako još pritom upoznate ovako divne osobe kao što su ove ti gospođe koje su došle danas da kod vas, onda je to već nešto mnogo više. Tu se razvijaju prijateljstva i poznanstva, sem toga što i naučite nešto i popričate sa nekim, tako da sve do vas. Tri vas je, odnosno četiri, u studiju u ovom trenutku. Koliko dama sličnih vama poznajete? Brojili se na prste jedne, dve, tri ruke? Ne, treba sve ruke i sve prste, sve te ljude. Puno ruku i puno prste. I na nogama, jer sve te ljude koje sam ja baš sam kući preno što sam krenula, razmišljala sam da poređam sve te drage, mile ljude koje sam ja upoznala u klubovima. I onda sam mislila, ne smijem jer ću nekoga da izostavim. Pesno. Zoricu, Mimu, Mariju, Cicu, Cacu, Kiku, malu, veliku, sijaset dobrih, dragih ljudi. Ali niko neće da vas vuče za rukav da dođete. Sami treba da pokrenu. Kakav savjet? Pa lepo, otvorite vrata pa izađete iz kuće. I odete u prvi klub. Neću ja da vas slučem i da kažem, dođi da se družiš s nama, da plešemo, da pevamo, da igramo karte, da igramo šah, da igramo čoveče, ne ljuti se, da bacimo pikado. Svako može da pronađe za sebe. Nisu svi spretni s rukom. Ne ume svako ni da slika. Ne ume svako ni da veze. Ali sve to ima. Može toliko stvari da se nađe. A baš što sedimo i pričamo i smejemo se. I toliko nam je lijepo. Ja sam toliko srećna što sam upoznala sve te ljude da ne mogu da opišem, nemam reči. Osam radosnijih očiju nije bilo u studiju. Ne pamtim od kada. Hvala na tome što ste nam ulepšali ovaj dan. Hvala i vama. I želimo vam još mnogo dana u kojima ćete živeti sa lakoćom koju ste osvojile. Hvala mnogo. Hvala što ste nas pozvali.